Gledalci nisu imali prilike u ovoj sezoni da upoznaju Stanislava. Dakle, gledate Miću, a pričamo o Stanislavu. Onako kako su imali priliku da upoznaju druge zadrugare. I to nije prvi put. Dešava se to često kada neko uđe prvi put u zadrugu. Ili mu ne postavljaju mnogo pitanja, ili ga čuvaju, ili mu dozvoljavaju da ne odgovori na svako pitanje, pa zaista onda ostajemo uskraćeni ne za odgovor, nego za mišljenje koje zadrugar iznosi o nečemu ili o nekome, a na osnovu tog mišljenja mi donosimo zaključak ne o tom o kome on priča, događaju ili ličnosti, nego njemu samu. Međutim, evo, ovo je jedna ova kockica u mozaiku koja pokazuje deo karaktera, delić karaktera Stanislava Krofaka, na koji će Mića indirektno da nam ukaže, pričajući o odnosu Maje i Stanislava. Slušajte pažljivo. Mene bježe od mene, a od ona od njene, i nije to sve tako tre. Pa bježe od mene, pa mu radi obrve. Pa bježe od mene, pa ga maste ne može. Ako je bježe od mene, nema diranja. Možda ja kažem da on dao majite kako nadu. Onda ti od 750.000 ordinacija da se operiše nos, vas je našao da ti majin doktor operiše nos. E, ovo je izgleda ono što je, što može da ukaže na delić ličnosti kakav je u stvari Stanislav. Iskreno, ja sam mislila kada je Stanislav prvi put rekao, ili je Maja to predložila, to je sada manje važno, da će da operiše svoj nosić po ko zna koji putić u Beogradu, i to kod Majinog doktorića, da je to u stvari lep predlog, eto, znaju se, možda mu se sviđa da i on ima takav prčast nos, znate kakvi su ti MMA borci, šalim se, to mi je baš čudno, ali svejedno. Mića sada potvrđuje, posle se desilo između Maje i njega, što se desilo. Desio se rusvaj, gde on, Stanislav, se odvaja od Maje, Maja mu se inati, pa se sve onako štipkaju jedno drugo. To, dakle, postoje klipovi na ovom kanalu, verovatno i na nekim drugim, kakva je vrsta odnosa između njih, svejedno. Evo sada Mića opet objašnjava da Stanislav zaista hoće da se operiše tamo gde je Maja išla da doradi i uradi sebe. I posle svega, i zaista je Mićino pitanje zašto to Stanislav čini i zašto se tako ponaša. Evo, a ovo se tiče tog ovoga što sam rekla o Stanislavovom karakteru. Ovo pokazuje kako Stanislav živi. Dakle, mnogo lepša slika bi o njemu izašla u javnosti da nije Maja uradila ono što je uradila sa njim. Nije Maja kriva. To je Stanislavova slabost da ode sa Majom u kupatilo nakon obećanja da će porodici da neće imati ništa sa njom. Dakle, za tango je uvek potrebno dvoje. Ono što je on kasnije shvatio, a što nije bilo teško shvatiti, da je Maja njega navukla. Ali je on pristao. I izgleda da je toga svestan, pa i nema zbog čega da se ljuti na Maju. Međutim, ko zna kako Stanislav živi napolju? Pa je lako prešao Maji preko tog magarčenja. Jer ipak ga je ona navukla, bacila udicu. To što je on prihvatio tu udicu, to
i njegova strana te krivice i njegov deo krivice. Ali ona to uradila. A on je i da, opet i nakon svega prešao preko toga. I s jedne strane gura od sebe, s druge strane on čak ide i kod njenog doktora. Odnosno planira. Dakle, ovo je malo, ovo može slojevito da se posmatra i da se analizira i može ovo da se analizira ukoliko on uđe u sljedeći put u neku drugu sezonu ili nešto, pa da se ovo sve lepo uveži i poveže. Ali samo činjenica da Stanislav govori sljedeće. Ne možeš ti nazivati Maju prijatelje ako te kao partnera prodala. Ako kažeš da je zlana dima kamera, ako kažeš da te prodala, nema tu prijateljstva. Ja tebe prodam kao u nekom poslu, ovono, a poslu kajemo, mi ćemo dobar prijatelj. Nismo prijatelji, nismo ništa. Mene ko proda nije mi ništa. E, to je to. Dakle, ako ga je jednom prodala, prodaće ga uvek, a Stanislav i dalje tvrdi da je ona dobar prijatelj. Da li Maja, da li Sanja, da li Vesna, da li Lidija, da li Anita i tako dalje. Potpuno je sve jedno. Znači, Stanislav nije onakvim zaista kakvim ga predstavljaju. Ali šta je suština svega? Zašto se on i dalje vuče sa Majom? Dakle, on i zašto je vezan sa Majom, sve hoću, sve neće, ali hoće. Zato što mu iz nekog razloga ta Maja treba. Da li mu treba da bi ušao u to društvo kojim se kreće Maja u Beogradu? Nisam rekla kakvo društvo, a vi pretpostavite u kakvom se društvu radi. Jer je čovjek sam priznao da je swinger. Navodno, to je bila prošlost. Da li je samo reč o tome, ili ovo kad govori o doktoru, da li je Stanislav, dakle, takav karakter, da hoće da se... Pazite, svi mi možemo s lakoćom da saznamo gde je Maja operisala nos. Dakle, tu ne treba vam enciklopedija, ne treba vam nikakav šaptač da vam, da vam to kaže. Svi oni rade svoje plastične operacije, zahvate, estetske zahvate, transparentno. Tako i Maja. I nema tu nikakvih skrivalica. Dakle, njemu nije potrebno da ga Maja odvede za ruku zato kod doktora, kod koga je radila što je radila, zbog toga što on ne zna Beograd, što mu treba pratnja i zbog toga što ne zna gde se doktor nalazi. Već zbog čega? Pa zbog toga što, znači, Stanislav računa na to da ili će da dobije debeo popust za tu intervenciju ili će da je odradi ono što sumnjam da je pre za dž, za džabaka besplatno. Dakle, ovako kada slušate o Stanislavu, šta se Stanislavu, bez obzira koliko ga je produkcija pitanjima čuvala i sačuvala i mi o njemu ne znamo mnogo, kada mnoge stvari poslužite baš u njegovom odnosu sa Majom. Šta je radila ona, šta je, kako je odgovarao i reagovao on, kako se posle svega on ponaša, šta toleriše, a navodno neće. I ako nemate ni trunku emocije, nego posmatrate to objektivno, shvatit ćete koliko su ovi ljudi koristoljubivi, površni i da uopšte nisu onakvim kakvim ih smatrate.